Stupio je na snagu novi zakon o poštanskim uslugama kojim se stvaraju bolji uslovi za razvoj tržišta koji se drastično menja, pa su i očekivanja korisnika nešto drugačija. Poštanska usluga u Srbiji beleže rast od 1% i to drugu godinu za redom. Prošle godine uručena je u proseku 131 pošiljka po domaćinstvu. Poštanska delatnost ostvarila je prihod od 20 milijardi dinara ili 0,4% BDP-a. O tome šta su novine, ovoga jutra razgovaram sa mojim gostima, sa nama Irina Reljin iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije i Nikola Trubint iz Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Hvala vas, nas. Evo, čuli smo neke brojke u ovoj najavi na početku. Koji su motivi za donošenje novog zakona? Pa, osnovni motiv je, kao i za sve zakone, pre svega da se uskladimo sa zakonima Evropske unije. Mi znamo da smo u postupku evropskih integracija i dužni to da uradimo, što je za nas inače jako dobro, zato što je u pitanju zakon koji donosi 28 država, pa prema tome 28 vrlo ozbiljnih iskustava su sročeni u njima. Dakle, to je jedan od osnovnih motiva, a kad krenete u izmenu zakona, onda iskoristite da pre svega unesete nešto što možda niste imali prilike u prethodnu verziju da unesete, odnosno da unesete neke novine. Ima tu raznih novina koje će se odraziti pre svega na tržište, zatim ima tu nekih poboljšanja koje se čak tiču i osoba sa invaliditetom, da se njima prilagodi malo pristup, znači organizacijama u kojima se obavlja delatnost, odnosno poslovnom prostoru u kome se odvija poštanska delatnost, tako da zaista ima tu mnogo lepih novina koje će mnogo značiti svima koji se bave ovom oblašću. Ja, možemo neko konkretno da kažemo nekako onako najznačajnije i koji bismo mogli da izdvojimo? Pa, zavisi iz kogu ga gledate. Znači, vi možete, vrlo je važno vidjeti šta je novo za korisnike, znači onda drugo šta je novo za operatore, šta je novo za tržište, šta je novo za državu, kakvi se benefite očekujemo. Što se tiče korisnika, tu ima dosta novina koje se odnose na zaštitu korisnika. Na primer, često se dešavalo da naručite nešto, dobijete neki sadržaj pošiljke koji niste naručili. Sada se pojačava taj, ajde kažem, kontrolna funkcija države kroz uvođenje instituta stručnog nadzora, gde državni organi koordiniraju aktivnosti, RATEL, inspekcija nadležnog ministarstva i ostali državni organi sad imaju mogućnosti da bolje iskontrolišu te sadržaje. Sa druge strane, uvodi se i obavezna identifikacija korisnika koji šalje robu u tokove. Pošto kroz poštanske tokove idu ili dokumenta ili roba, roba je kritična i iz razloga i bezbednosti, iz razloga digniteta pošte i tako dalje, uvodi se provera identiteta pošiljaca, što posao olakšava i reklamacioni postupak i daje veću sigurnost korisnici. Da, i onda, da li će na ovaj način biti izbjegnute prevare tog tipa o kom ste sada govorili? Dakle, ja naručim, na primer, mobilni telefon. Imali smo taj primer, pričali smo o tom jutarnjem programu prethodnih nekih godina, a na kućnu adresu mi stigle cigla, ali vi ne možete da uđete u trag osobi koja je to poslala zato što nije prilikom pošiljke dao ličnu kartu. Ovako bi svakako morali da uđete u trag. I ne samo to, nego to će verovatno isprečiti one koji su se do sada bavili malverzacijama, jer sama činjenica da moraju da daju podatke iz lične karte. Ja moram da kažem da je naše javno preduzeće Pošta Srbije zapravo i tražilo, koliko ja znam, i do sada te podatke, što je dosta značilo za bezbednost. Zaista smanjit će se mnogo toga, pa čak i ilegalna trgovina koja je postoje. Postoji još jedan aspekt, izvinite, to je aspekt bezbednosti, jer imali smo slučaj, srećom ne u Srbiji, da ima dosta eksplozivnih naprava, zabranjenih sredstava, čak su negde poštanski tokovi kanal za terorističke akcije. Znači, sve je to vrlo, vrlo važno i iz razloga bezbednosti, ne samo iz razloga zadovoljstva korisnika. Kada smo kod brojke, da kažemo da od početka godine Pošta Srbije imala oko 10 miliona pošiljki. Gde nastaje problem? Dakle, po podacima carine, količina od carinjenih pošiljki u Pošti u Beogradu poraste za 10% svake godine. Pa problem je, ili sreća je u tome, što se tržište menja. Svi smo mi primetili da sve manje i dobijemo i šaljemo pisama, a da je uglavnom više robe. I to uglavnom od nekih pravnih subjekata ka fizičkim licima, kako mi kažemo B2C segment. I to je jedna stvar. Druga stvar je, uglavnom, je ta roba iz međunarodnih tokova, ne toliko iz unutrašnjih, pošto su glavni retaileri, kažem, globalni. I taj problem je i prepoznat na nivou Svetskog poštarskog saveza i
pošteri sveta sve više usredsređuju na taj međunarodni saobraćaj, naročito na te takozvane male pakete. Posledica toga je i, da kažem, zagušenje pošiljaka iz inostranstva na carini. Znači, mi i carina smo partneri, treba da radimo zajedno, a carinici rade jedan vrlo odgovoran posao, ali potrebno da nađemo neka zajednička rešenja kako da, ajde kažemo, ubrzamo taj postupak i kako da te pošiljke što pre stignu do naših korisnika. Dakle, to je za korisnike novina jedna, da kažemo, od najbitnijih koje se tiče njih. Šta je sa operaterima? Pa i oni će imati malo više mogućnosti da se razvijaju. Svakako da će ovaj zakon značiti njima dosta, ali moram da priznam i bezbednost njihovim dostavljačima, što je vrlo bitno. Ima mnogo interesantnih stvari za operatore. Po meni najvažnija stvar je totalna liberalizacija tržišta paketa. Tako da će naši operatori moći ne samo kao do sad da se bave ekspres prenosom pošiljaka, nego kroz institut takozvane posebne licence moći će da rade i obične pakete, ali će morati da pokriju celu teritoriju Republike Srbije. Sa druge strane, tržište će biti više regulisano, cene će biti troškovno orijentisane, znači predvidivo okruženje, rast, mogućnost za investicije i rast tržišta. A kakve će posljedice, da kažemo, posljedice imati donošenje novog zakona kad je reč o poštama? Po finansijske bi trebalo da budu dobre. Moramo da kažemo da zaista ova količina paketa i uopšte pošiljaka koje se šalju preko pošte je ogromna sada i to nekada izgleda da dočeka, čini nam se i nespremne. Sad se šalje mnogo toga što čak i nije po dimenzijama uobičajeno prema dosadašnjem iskustvu, tako da to zahteva malo i od naših operatora da se prilagode. Recimo, sada vi kupujete poštom, elektronskom trgovinom, kupujete neke vrlo glomazne stvari koje ranije nisu dolazile. Nisu bile moguće. Nisu bile moguće, sada toga ima. I naravno, svi moraju tome da se prilagode. Ali to će svakako, trebalo bi u stvari, da utiče na njihov prihod. Da, i po meni, znači, jedan modern zakon u skladu sa euroregulativom sigurno će pomoći restrukturiranju i inženjeringu, povećanju kapaciteta i bolje usluzi. Što ste rekli, u stvari širi se. To nama se čini samo promenit će nešto što je značajno za mene, ali to u stvari celokupna slika onako dođe na svoje i uskladimo se sa svim onim kako jeste i u Evropi. Kada je reč o zakonu i kada je reč o kaznama tačnije, da li postoje novčane kazne za one koji, na primjer, pošalju nedozvoljen sadržaj nekome primocu? Pa svaki zakon u svom delu ima i takozvane mere kaznene politike. Mere kaznene politike predviđene ovim zakonom su znatno drastičnije, pooštrene u odnosu na ranije. Čak su uvedeni i novi neki elementi za kažnjavanje. Naša inspekcijska služba i ministarstvo, nadam se u saradnji sa RATEL-om, kroz stručni nadzor će sve te slučaje procesuirati. Ja ne sumnjam da će te kazne imati i preventivno i naknadno dejstvo. Imamo informaciju 20.000 dinara da se kazni osoba koja, na primjer, ako jedan segment o kome sada razgovaramo jeste u stvari pošalje nešto što nije dozvoljeno u svojoj pošiljci. Dakle, donošenjem ovog zakona reguliše se tržište poštanskih usluga, Irina, kao što ste i rekli, i postiže se usklađivanje sa zakonodavstvom Evropske unije. Rekli smo i koje jesu neke od novina, da kažem, unete u ovaj zakon. Šta je ono što možemo da očekujemo u budućnosti? Dakle, će li se ovome, da kažemo, brzo prilagoditi? Pa trebalo bi, moramo da napomenemo da ja mislim 9 podzakonskih akata treba da sledi iza ovog zakona. Znači, neke stvari moraju biti precizirane malo više, ali u svakom slučaju to će biti uređeno i u svakom slučaju mi smo se približili mnogo nekim pravilima Evropske unije i, da kažem, svetskim standardima. Također smo u ovom trenutku imali, pored ovog zakona, usvojen je zakon o ratifikaciji izvršena dokumenta o Vanrednom poštanskom savezu, kongresu koji se održao prošle godine u Addis Abebi, čini mi se. I sledi nam i nova ratifikacija redovnog kongresa koji se održa u Ženevi u septembru mesecu, što znači da ćemo dobiti još neke novine i biti još bliže svetskim tokovima. To je to što nas očekuje u budućnosti. Hajde sad s ovim zakonom da uskladimo stvari kako treba da bude, pa ćemo vidjeti kako je u praksi. U praksi
korisnici će osetiti poboljšanja, a ne samo obaveze. Dobro. Uvodi se jedan, po meni, vrlo važan institut, institut vansudskog poravnanja, gde je korisnik koji je nezadovoljan uslugom operatora, ako ne može da to kroz reklamacioni postupak sredi, da ne mora da ide na sud, znači može kroz vansudsko poravnanje da pokuša da ostvari svoja prava. Tu će posrednik biti regulatorne agencije. Pripremamo se za tu novu veliku obavezu. S druge strane, usklađeni su rokovi rešavanja reklamacija. Smanjeni su, znači, bilo je 30 dana rok reklamacije, sad je 8 dana. Usklađeni su sa zakonom zaštiti potrošača. Tako da, jedna vrlo važna stvar, ako krenete da pošaljete robu kroz poštanske tokove, vama će poštanski radnik pomoći u izboru adekvatnog pakovanja. Jer pakovanje i odgovarajuća ambalaža su veoma važni za kvalitet usluge i za sigurnost prijema, tako da i tu će poštanski radnik pomoći da ne pogrešite. Dosta informacija. Hvala vam što ste gledali za jutarnji program. Hvala vam. Hvala i vama.